bukvalno je žena kritike i vidi, da nisi kao ti, koja čovjeka sinoć naša, ono, ispade, može odmah. Takva, eto, tako se potrefilo. Najbolje je vas sve spontan. Jes, Bogan. Isto kad pripremaš debel, kakav, znaš. Kak si mi prijatelj? Evo, može. Da se i vidimo. Hajde, bujno. Dobro došao u svoju kuću. Gdje vi sjedite? Evo, ovdje sam mislio, sve je Saša. Hajde. Hoćeš uglaj tamo da privuku stol, da ću se. Ej, tačno, mogli se. Ja, ne budu još nosim. Rekao sam na svom fajteru, ali... Nije on stigao, nismo u Bidao. Evo, ja i on ćemo. Hajde. Evo, ja i on. Dobar dan, dobro. Dobre, da tako se vidite. Evo, tu. Evo, ja. Evo, ja. Nisu nas. Dobro, ovo ima tvoj oka. Ja, ja. To je nekad bilo prostorio, da stije. E, smo se mi smjestili. Ja, ba, nek se... A gdje se auto stavili? Evo, dole niže našli smo prostore. Na a nekom... da se vam uzavili, ba, to mogli ste jednu onda pretkapio sve moja to izvorišta. Hajde, kako on tamo, da ne smetam. Ono, ne smetaš. I ono, tamo gdje skokiš, vidiš koliko je... Do... Zato sam vam se doselio iz ovih gor, mali, gdje sam rađen, znaš. Aha. Ono... Dobro, lijepo, na lijepom si mjestu. Nekako, jesi i nisi u gradu. A nemam komšija. Samo šta? Vam imam. Znaš, ono, sad dvije strane su mi ulica, s donju stranu ja imam ulaz, znaš, i dole se i vodimo, ko što snim kasnije, ima oko dulom 200 kvadrata, znaš, ja sam tu najviše radi placa i uzimo i renovirao kuću i... A je li bila kuća ovdje prije, stara, kad se kupio? Stara, ali renovirao, morao ploču izljevati, tako. Vidim, životinja imaš, rad. E, vidiš ovo, tu sam ja sve jarane napravio, onaj tamo... Zečnjak, jesi vam gledao ovo gdje su nisam, gole? Nisam, ja sam došao i sjeo i čekam te. Ja, da se bude. Ono sam napravio i vam u šupu vidit ćeš gdje je ugalj. Samo mi motor tu isjekao drug, one ovako što su od stare, od kuće što su ostale grede. S voličnom žagicom sam ja sjekao, znači ručno. Nikakvog materijala, nisam, ono bio ugrožen s parama ovo. I kasnije kupim ja sebi onu brusilicu, znaš. Aha. Joj, pa s brusilicom tu kuda sam uzu, znaš. I onda napravio sam, evo sad ću vidjeti kakav je golubnjak. Ne bi se zastidio majstora. A pazi, nisam, prije toga ja nikad nisam ništa radio osim, ono, do 19. godine bavio se sportom i tako, znaš. Ono, kad ti spomeni golubinjak, kakvi su ono golubi? Dobro, onaki... ovo su perikaneri što se ne vide oči, znaš, od, a ono je zgore lepezane iznad, a dolu su grlice, a imam vam letače, znaš, imam ovdje jedne prevrtače, oni se ispuštaju da ovi siđu, pošto oni dugo lete po 15-20 sati, onaj, pa kad njih pustiš, to je signal onim da će jest i onda oni silaze, znaš. Ali to sam ja tek počeo učiti, znaš, ja sam tu drugu godinu pa od ovih. Ima zahmeta ako njih? Ma nema. Da ti pita, u mene unuka, onaj, ja ne dam nikom da mi očisti golubima. Ja čistim. Ja sam sebi, evo, pokazaš ti ovakvu skovu četvrtastu i stavio točkić. Ono, klanjam pa sam razgibu u koljeno. I ja, znaš, kleknim i ono, da mogu ono špatlom, da me ne bole leđa kad ne mogu čučat, znaš. U mene su pala stopala, vidiš ovo, onaj, otkić mi, znaš. Ne radi mi stopala nikako, znaš. I ovo sad drži da mi, sad odmah bi dol ovako pala stopala. Aha, nemaš kontrole. Ja, imao sam ja, mogu sam držat ovako napola do prije jedno 3 godine. I onda i to otkazalo. Onaj. Evo da upoznamo naše gledaoce, ovaj, rodom si iz Zenice. Ne, u Zenici sam radio. U Zenici si radio, u Ruzniku radio, bio si šef smjeni, ako sam dobro se pohvatao. Ja. Došao si u Tuzli prije koliko predrat, godina? Predrat, 92. 92. Oću raditi u Zenicu, 3-4 mjeseca mi falilo da napunim 20 godina. Prvi radni dan, stara jama, 400 metara, rudare za ovu šala, lift spušta. I kad spusti, onda ima voz. Mali, znaš. I on te vozi jedno 25 minuta ko
brzine, recimo, ko futin, kad čovjek trči, znaš. Joj, kad sam ja sišao do tada, no nikad ništa, znaš, no, samo sportom se bavio ovako, ko gore dvorište, malo, no, no, nije bilo, otac mi nije ovako davo da nekom, recimo, no, unosim ugalj, bojio se da neću zavolit pare, pa ko bi ja neću učit. A bio sam, znaš, solidan učenik, bio sam vrlo dobar odličan, znaš. I ovaj, učio sam na školu, bio sam po onim sekcijama, znaš, trudio sam se ono, znaš, da budem u rangu. A znaš kako? Radnička porodica, ali ono, znaš, prijašnja većinska, kako su se kuće vaspitavale. Recimo, kod mene je bio jedan momak, i sad sam s njim dobar, Jasenko Merišć. Eto vidi, pođe zaplakao. Kad sam obu kičbu persu, znaš, i on, jedan drugi Resić Jusif, on su meni dali pare da ode i bubalje raš. Nisam imao para, znaš, da ode i bubalje, nisam nisko, ni, znaš. I ovaj, i recimo taj Jasenko Merišć, on, njegov amđa je bio narodni heroj. To je u ono vrijeme bilo nešto veliko, ali on se nikad nije ono izdvajao od nas. Uvijek s mahalskom djecom igrao se, zna, a bio onaj super, ja sam bio odlikaš, ali on je ono super. I prije ja gledam, ako ću šta mater pitat, ono, da mi kupi, meni je bilo žao kad mi kaže da ne može, jer znam da se mi uvrijedio, svaka mati hoće djetu da ispuni. Sad djete pusti, otac radi danas za 30 maraka, on njemu traži telefon na 2000, na, nema onog osjećaja. I ovaj, recimo ja jedne prilike mater pita da mi nešto kupi, a nešto mi je stalo, ne mogu sad tačno sjetiti, no, nije sad, zaboravio se. I sad ona meni kaže, ne može, pa reko, kako Jasenko može, znaš? E vidi kao sine, Jasenkov otac je inženjer, Jasenkova mati radi, tvoj otac je bravara, ja ne radim. E budi ti sad odlikaš, postani inženjer da ti svom djetu možeš kupiti. Možeš to priuštiti. E, to je vaspitanje. A nije, znaš, sad vaspitanje, ne, tu nema neko da kaže, nije to za moj standard, nešto, znaš. I onda smo svi ko nezadovoljni. Evo ja sad trenutno, hvala dragom Allahu, ja mislim, a ne mogu treći, eto, najsretniji sam u životu. To sad, ovo što mogu, eto, dao mi Allah, makar mogu voziti kola. Koliko ima gorih ljudi od možeš mene, znaš. Yes. Onaj, 12 godina sam ja bio bez ikakvih primanja. Ono, znaš, kad kreneš padat, onda te svi oni koji su i loši ljudi, koji su one malo ohnji, koji čitav život žive na račun tuđi. Razumijem. I, recimo, ja dok sam tu radio radnju, pred sami kad će im se noge oduzeti, recimo 15 dana prije toga. Ja sam imao osjećaj kroz i da mogu proći. Toliko si snagu imao. Ja, i trenirao, ja. Samo reći to sve. Onaj, htio sam ja, ja bi se sad ogradio da gledalci znaju sad sve što ću ja iznijeti, neko ne procjenjuju ono, zna, kako i šta, ali ja ne mogu ništa, ja neću ništa da ukrašavam. Ja šta govorim i svoje dobro, a mislim da su mi pozitivne osobine jače. Najgori su, vidi se to. Najgori su ljudi koji su bezgrešni pod znacima navodnika i koji god čovjek puno djecu fali i bježi od njega. Nešto nije u redu, jel? Znaš zašto? On pusti, recimo, evo žensko dijete, dolazi jutri u 4 ujutru, on šuti, ide ka na fakultet. Njemu je bitno da ide na fakultet. To što će ona studira 10 godina. Što ona ide od ruke do ruke. Kakvi će rezultati biti, to ostalo. Hoće li imat potomke, unuča, znaš, evo viš ovog mog unika. Pa šta ti je va? Pa ne bi ga dao za državu. Ja sam dolaskom iz JNA ovaj, sa 19 godina i 7-8 mjeseci otišao u Zeničke rudnike da radim. Znači, dobro sam zapamtio. Godinu sam samo polo. E, i krenuo sam ovaj sa to je najstarija jama u Zenici, stara jama se i zove, gdje okno dubine 400 metara, tu rudari zovu šala.
I možeš zamisliti, prvi dan kad sam ušao, Skopka je izbacila. I ona je proletila jedno 50 metara, ono, slobodnim padom. Meni je čitav život prošao kroz glavu. Kad sam se prvi put nekoj djevojčici u leksikonu pisao, gotovo, reko, završi karijeru. I kad siđeš dole 400 metara, ima voz i vozite jedno 25 minuta. Lagana neka vožnja, ko footing. E odatle opet ima jedno 3-4 km pješke. Tad kad sam ja vidio ljude u kupačim gaćama, a iznad čizama smezane krpe, ja sam se zaprepastio, ja nisam znao da to postoji. Ono, slušao sam ja, ajde rudara, ono, garavog lica, ono, što je naš onaj pjesnik pisao, ono, nosi pet sinova i čerku, novčaniku, ovo, ono. Rekao, majko moja, zar ovo neko radi? Preko, što će im krpe, pa kada ne ide iz novi, u krpe, uči zme. Možeš misli koji su to uslov rada. Nikak. Ja. I, a ta jama je inače prilično topla, ono. Samo od sebe? Ja, ovaj, i pogotovo tu, taj dio tu gdje si ti radili. Počnem ja raditi sad, ono, mene upravnik pustio s njima, ja sad trebam odraditi ko NK, vići da budeš, kaže, par mjeseci NK, da ti nama ne trebaš ko tenčar, mi hoćemo da budeš poslovođen. Ja i sad, mene upravnik pučuje s tom ekipom ljudi i vići, ovo vam je budući poslovođen. Možeš mi sad kad ti kažeš nekom ko ima 40 godina, evo ti, ovo ti je budući poslovođa. A on ima 4 osnovne. A tad je narodnik, samo recimo prije koji je bio po zatvorima, teško je mogao dobiti društveni posao. Samo jama primjela, non stop. I još kad se oni pitao, oni mene, odakle si iz Tuzle, kao joj, svi viću iz Tuzle, ja vam od Tuzle, rekom, ja sam skaldrme, džentlmen. Ja, nećete vi čaršijanci raditi, no iću, rekao, vi klošari ba, iz nebodira, rekao, ja sam mahalsko dijete, ne mogu vam skontati šta je mahala. Ja sam sišao dol i ono, kroz prst sam naučio biti uporan, a bavio sam se karateom i biciklizmom. I, ja je neka ibuština, to sve tako u Bog valjda da, iskušenje. To voda pršti, ti si mokar u roku 15 minuta. Sad valja to biti 5-6 sati. I će oni drži klješta dole, ono kako se pribor spušta, držiš nogom. A ja da zgo sipa ona voda, ona isplaka, na. Popa u glavi, možda i malo i namjerno, malo i, na. Neću da pustim, jer ti se moraš dokazati da te ljudi poštuju. I ispadne problem i sad ako ostane tako buština na kraju radnog vremena dok onaj dostra začepće se. Pa će se ponovo morat bušiti. Ka mi ćemo produžiti, sad ćemo mi tebi naći ko će te izvesti iz zemlje. Koga će, rekao, izvesti? Pa ka tebe? Pa ja ću, rekao, ostati s vama. Takav bio. Nikad nisam smatrao sebe većim od drugog. A isto tako nisam drugog smatrao od sebe, ni većim, ni manjim. I već sam ja počeo ljude kupovati ono karakterom, znaš. Vidjeli su koliko je sati, ama. Ja. I odradim ja, uglavnom, znači prva smjena, sišao sam, to je bila druga smjena. Trebao raditi od 3 do 11, izlazim ja sutra ujutru u 7 iz zemlje. Ej, nikad u životu, ja nisam 8 sati odradio, ali izlazim. Joj, i sad idem ja prekopom, sad idemo mi pješke, nemamo tog voza, otišao i ubi vazdušna struja. I oblači oni one kožuhe, to zvali grudnjac prije, i oblači oni naopako da ih ne udara u pluća, znaš. Ja rekao, majko moja, dobit ću tu, u mene mati umrla, ja bio bolešljiv, mršav, najdeblja noga u koljenu. Jebe, umrijet ću, rekao onaj, dobit ću tuberkulozu. Opet sam sebi kažem, kad on niz do sad, recimo, radi 10 godina. Da, ipak godina sam. Pa ako ću ja dobit, onda ako sam taki hafifa, neki ja umrim, znaš. Ja ono sam sebe da ohrabrim. Jo, izašao ja napolje, dobio sam ja ovaj, u hotelu rudarskom sobu dvokrevetnu. A tu su dobijali ko ovi šefovi. Uh-huh. A tu je hotel bio B kategorije su. Ja i kad sam ja ušao, ono, sve, znaš,
prostrto bilo, odmah se odmorio, zna. Ja nastavim ja rad tako i kad radio se jedno 15 dana, treba rad 45 dana da dobiješ prvu platu. I kad sam ja kreću, pitao je mene otac onaj, Viću, ako ti bude teško, nemoj ti rad, mogu ja tebe hljebom raditi. Hoću ja babo da jedem čevape, nije samo hljeb. I dao je meni nešto para. Solidno. Ja sam se začudio da mi je dao toliko. Ali dok se ja ganju mjesec dana ljekarsku, ja sam, ono, recimo, trebam čekat nalaz 7 dana, 10, ono, hajde, ja izračunam dok ja budem ovdje, kog ću pojesti, ja u Tuzlu dođem da vidim curu, sadašnju ženu. Mi su počeli zabrali, bili iste visine, eto. Kasnije sam ja već i zapao u glavi. I, ali dočekala je sad ovaj kuk, kako mi je propao, tu smo negdje. Što se tiče visine. Ja. I ovaj, i uglavnom ja sam pare potrošio. I zove mene upravnik, aj sad kaže da radiš jedno 20 dana na površinskom kopu na buštinama. Vidiš kako je vanjsko bušenje. I sad radi se 12 sati. Ja odim i dobiješ dvije hrane. A ja sam sebi, kad sam spucao sve pare, kupio kilu meda i nemam više. Ležiš u hotelu, nikog ne znaš šta da prošetaš po gradu, a dole je muzika. A 19, eto, nemam 20 godina. Znaš, kad si gladan, bukvalno, ali sam sebe tješiš i izdrži, ti si, znaš, ja sam se furao na svoju malu, no, znaš, bili smo svi, kako bi ti rekao, kod nas nema, skoro da nema, recimo, socijalnog slučaja, svako se izbori na nešto. A ima i ovu ekstra školovani, i doktora nauka i svega. I, ja rekao, da sad budi frajer, izdrži, no, ja uzmem pokašku, podvije meda, dok zaspim. Jedva čekam jutro da svanim. Da malo stomak prevariš. Da jutro svanim. Ja čim uđem u kombijanu hranu, pojedim. I sad uđem gore, u jedan još pojedim i nemam više. I s kombijem kad dolazim, opet sam gladan. I to sam, ajde, izdržao, tam vam, pošlo je tu. I dobijem ja tu prvu platu, dođem vam, nauštim se. Punac mi bio, kako bi ti to opisao, onog, malo onog starijeg kova, previše, ko ne da se zabavljati ovo, ono... Ters. Ja, ters. Recimo, u mene, bilo je normalno da, recimo, cura bude nadsku dopala 10. Ona je morala upala 9, tamo ono ples, počinje, a nju moram vrat kuću. A sve se pješke išlo. Kad je najbolje neko? Nismo mi bili frajeri, ko sad, znaš. I on ima 10 maraka i ode i naspe u BMW-a 2 litra i ostavi sebi i uzme onaj Marlboro, znaš. I ima marku i po za kafu. Ako mu naleti cura, njoj nema platbe. A mi smo htjeli drugu platu, ono, da imaš para, pa i... Ali sad ovo, znaš, svi su ufurani na ove serije, znaš. Oni gledaju po Americi, ono, što po, najteži posao iz bazena, ono, lišće na mrežu kupiti, znaš. Ja. I nemaš ti bez para. Ve, nema škole, nema nekog zanata, a hoće da bude boga, da ima standard života, da zna, i tako. I dođem ja ovde, zakažem ja ženi toj, ko sadašnjoj suprugi, sastanak, kupio ja bombonjeru, znaš, kupio vukije cvijeća, znaš, uvijek sam volio cvijeće ženama poklonja, znaš. To je... Pravi džentman. Ja, to je prije bilo džanluk, ja sam znao da je to frerluk, onaj pozitivni. I ona dođe, reko, hajmo mi sad u tebe ocu. Joj, džeću, znaš, on je ko sad, malo to ne, znaš, ubiće, toliko iz Afrika. A dragi Allah mi je dao čitav život, sam se samo Boga bojio. I vjerovao sam u sudbinu. Ja, nisam ja klanio ono, a išao sam u džamiju kad niko nije išao, ono, kad sam imao 7-8 godina u Meftef. I eto, bila mi učiteljica Srpkinja, nikad mi nije rekla, dobio ne značke braća ribar za odličan uspjeh, nikad nisam imao problema, ovo sad što viću nije smjela, znaš, što je to lafina, evo, što sad nisu svi, što ne klanjamo svi? Eto, sad nema, na, i sad,
Ne, moraš biti realan i moraš imati vagu istu za svakog. Eto, nek vaga i ne valja, ali hajmo i tvoj i moj vagat na istu vagu, nemoj različite vage. I ovaj, kaže ona meni, ne smijem ništa, reko ti ostani pred zgradom, ja uzlazim gore. Joj, kako ćeš, isto da ulazim u osmijeg. Na bojno polje. Ja, kažem ja njoj, reko, ti vidiš da ja ulazim dobrovoljno. Mršav se ja, ba, jedno, 74 kile i uven naš. Ali imao sam srce uvijek koji bri ko 2 litra. Aman čuje, znaš, pa ko... Neću da preskače, nije ništa sramota, znaš. I ja na vrata, kad puncam. Puncam je uvijek gotivla. Znala je moju mater, ono, znaš, znala je da sam fino dijete, da sam... Eto, školu završio sa... Što bi se rekli, s dobre familije. Sa 16 godina, ono, bio sam na ulici, mogao sam biti taj gori. Nisam nikada odšao na provodižno i to. Ja pozvan vići, ona, hajde i sade, uđi, naš. Joj, će imam burek miriši. Ja nisam, ja tad nije ovo meso. Kaže, reko, neću, imal, reko, domaćina. Ja tu, znaš, ko pravi. Izlazi on na njemu, na bade, manti, znaš, ko gospodin, ja, znaš. Šta je ima, hej, ono, zna on mene, znaš. Reko, došao ja da, ko ne zna on, eto, što bi ja imao priču. Ajde, upusti on mene. Ja s njim krenim lijepo kamen, a njemu rekao, znaš šta rekao, ja dođem ovdje, rekao, radim po 12 sati tam da naradim, da imam. Eto, de mi upet popodne da se nađemo, da budemo do 7. Evo dol ispred zgrade na klupi da sjedimo, ne moram ići ni na disko niđe, ali da je pusti svaku večer kad sam ovdje. Znači, iz prozora je vidiš. I ono, ono meni, znaš, ono ni podaštava, ono, znaš, sve smije ko imare i nemre. Kaj njemu, nemoj me ba tjera da pravim socijalni slučaj, jed mene jed nije. Ja ću uzeti jedu sebi, šta ćemo? A prije si trebalo vratiti 6 mjeseci u firmi da dobiješ kredit. Imao, ja. Bek da skučiš. I uglavnom, dođem ja, Anija, ko obeću meni, bit će sve u redu, ja sutra s njom, ni klijen smo, ona zaplaka, on je nju već mu izmotirao. Jo, ja koga volim, ja ginem, muško, žensko, znaš, u mene nema izdaje. Rekao, što ti sa mnom? I ja nju bijagim i kući. I hajde, znaš, došao ja kući. Dođe otac, kam ja, bratu, idi kupu, bencu, bijagim, znaš. Nemam ja, ja sam već potrošio pare, dok sam raju iščastio. I počeo rad, znaš, sad se afora. Ja sam pokazao. Ja, već sam ja ispicu. Još mlade godine. Kažem ja, idi, reko, kupio. Ma nije se onda razmišljalo ko sad nimalo. Skroz je drugo. Idi, reko, kupi lubenicu. Dođe otac posla, ono otvi do 11. Sad ja zbojim njegove reakcije. Kako će ona sad reagovati? Šta ima, znaš, a znam da se ja s njim zabavljam. A on mislio, ja doveo nju da ona vidi što on gore sprat digu, znaš, da se pofalim. Nije ukapirao. Rekao, došla ti snaha, znaš. On viči dobro i kaže, mašala. Uvijek, rekao, jes mi otac modira, naš, u sebi. I sad ja nju uvede u kuću. A u haustru mi sjedimo, ima gor sad zasprato. Tad smo bili u prizim. Kad on u mene brata zove, Senade, Senade. Šta je ovo? Kaže, u mene brat, pa ženi se čovjek. Kao mi će, i sad, ja izađu. I će on isti normalno. Joj, mene sad stiži pred ženom. I naljutim se ja ujutru. Idem ja ko zazemću. Ajde, faliram ja, reko, znaš, blefam, pa će on reći, nemoj, gdje ćeš, znaš. Ništa on šuti. Joj, ja volišna je bal tarbica pisala na njoj. Upakujem ja džezicu od materije rahmetli, znaš, ono što mi je ostala uspomena, jednu kašku što sam jeo s njom, dotad jedno 12 godina i na ratištu sam tu kašku izgubio. Ne, meni bila pukla, sam nju atletu, viću žene, ali tu stid, nije me stid, znaš. No, imam, znaš. Emotivna vrijednost. Ja. I dođem ja u Zencu i tako, onaj, nađem ja stan, ovu, ono, soba i kod teretni lift. Ja je došao punac, punca, došao mi otac i mača. Ja i mača se zgleda ako veli, znaš, dolio sam, ono, ko ja sam za nju bio, ko neki frajer kabadahija. Kada oni izlaze,
ali bukvalno je to kao teretni lift sobica. Znači, kad doćeš kauč izvuć, ne može sto tam stat, moraš ga gor i tako. Izlaze ja napolje i sad u mene punac, kaže u mene otcu, ja i kaže prijatelju, ko trebali bi pomoć, kad nije u mene dijete ovako naučilo, ja gdje on je u stanu, znaš. Kad vidiš, u mene otac bio onaj frajer, ali nije se, ponosim se samo što nikad u životu nije se nikom ulagivo i što je živio od svog rada. Dinara nije imao harama i, znaš, na lafinu. Kaže, u mene otac, imam mrta vladan. Znaš šta je, kaže, nije ni moj dijete iz mutvaka izašao. Dočekao. Ne da on sebe, znaš. I ona, i tako, promijenimo mi ko Bejagi stan, naš, nađemo neki, pa dobijem ja od punca neka dva kauča i tako i krenemo. Kao miraza, malo. Ja. I pokad dobijem ja onaj, prošloj, onaj, skoro tri godine i položio ja stručni ispit, sad sam jako neki šef. I bile one, bile Sarajlije na tim i Beograđani, imali te firme za, za bušenje, istražno bušenje. I ja odim kod vi, recimo tu su upravnici radilišta bili ljudi koji su recimo pred penziju. Ja odim kod njih, ono, oni mene zasimpatisali, vidio ja ozbiljan, ono, hoću raz, znaš. Ja njima kažem, de, vala, neka, ovako ja otvoreno. Ja kod god šta pitam, ne pitam izokolo. Hoš mi pomoći, otvoreno. Ja, to je to. Ne, me, vala, neka, posavjetuj, i tvoje djete će neko, neka, posavjetati. I ja sam s njima svidio, onda odim ja, znaš, ne jedem svaki dan, skupim ja onih bonova, znaš. I ja dignim oni suđike i šta ja znam, u hotelu i kupim da mi Allah oprosti litar konjaka, ja njima odnesem. Joj, znaš, i ja s njima pričam, imao problem ovaj, ima, i oni mene uči. I imao jarane, meni je on, imali oni jedan lom u buštini na 300 metara. I sad treba to zacementirat na 300 metara zacementirat i da se ona skrene i da se nastavi bušt. Ako to se ne napravi, moraš ponovo bušt 300 metara. A recimo metar je možda 250 maraka. To su hiljade maraka. Ogromni troškovi. Ja, kad, a nama došla, dođe nama mašina posle jednom mjesec i mi smo radili 600 metarska. Do tada je 300 metara radili. I bušimo mi i treba nam još 60 metara da nam geolog prizna buštinu. I mi smo izbušili nešto oko 480 metara, tako nešto. I desio se je lom. I to se je rješavalo jedno 15 dana. Imaju razne varijante. Ne mreš se nikako riješiti. I pričam ja s ovim upravnikom, a meni je tad već 23 godine. Nije ni puno, ali tu. Kao me ja njemu rekao, upravniče Marko, da reko, zabetoniramo, da napravimo skretnicu, tako. Poslao ću ja ovog jednog, sada ga ne imenujem, naš, stručnjaka. Došao je on, u međuvremenu on je ko inženjer, tehnolog. I on njeg pošali, ja gledam, on to radi, ono, amatirski, vam. Kupio neki brzovezivić cement, kantama baca, pa malo imaš logike, kad ti kantu istreseš dol na 300 metara, ono se razvuče sve, znam. I zacementiram buštinu, a sad ću vam reći čega ovo pričam. I zacementiram buštinu dva dana da ne radi, tri dana da se ne radi. Tri dana ne radi, mašina radi, inače po noći se radi. Dođu, opet nije riješeno. I on je tako mrcvario 15 dana. I mene, maš, pukni film, bio sam, ono, osjetio se poniženim, ja sam vodio radilište, što mi sad šalješ neko ko nije kompetentan, bez obzira što on ima diplom. Kaže, Mariko, upravniče, daj mi gor da odem, reko, ako ne budem riješio, za 24 sata, reko, radničku, daj mi idem za to. Ali ja to njemu pričam, u mene suze na oči. Ono, nešto, ja, još ono dijete. I on mene pusti. E, ja sam otišao, kaj ideš sutra?
ja odem još samo da se posavitim na onu priču. To su oni meni već pričali prije mjesec. E meni čovjek ispriča, ja sam to došao. A i ovi majstori što smo imali, znaš, samo jedno dvojica su bili ono da imaju iskustva ono jače. Ali nisu taj dio radili tako. I dolazim ja gore, a ovi meni rekli, zamjesiš ovu ono ciment, pumpu mu baciš, nakon tog ispereš pumpu vodom, da ovo ne bude. I kroz pribor se taj ciment spušta sve. Ja sam to odradio, kažem ja njima, sutra na veći u noćnu. Ali ja to ono, znaš, pun sebe. Ono, baš sam igrao sve ili ništa. Ta sam uvjeren. Dolazimo mi sutra, tu kad je trebalo, ujutru, dolazi upravnik dole, mene svi čekaju. A direktor non stop zove, ova eura. Šta iz buštine, na, tu velike sto sad. To je bila možda vrijednost, pa da ne slažem, jedno 300.000 maraka. Ja je dolazim, ja dole, ja nosim komad ove nove buštine, što smo načili. Kad, joj, mene upravnik u kancelariji, u mene je srce, kako go na svjetskom prvenstvu, zna. Kad zove taj direktor, Božo Lončarević, a reću vam što naglašavam, i što često imenujem sve konfesije, jer ne cijeni se čovjek po porijeklu, nek podijel. Tako je. I isto ko što geografija ne predstavlja gospodina. I on zove, kaže, evo ga, riješio još da provjerimo naš. I ovaj, kad ja, prošlo jedno dva dana, već to, znaš, zna me, gotovo, poslobodni odbor, svi me znaju. 4000 ljudi zapisano, svi me znaju, ja i meni drago. Krenuo sam, rekao, znaš, u sebi ja. Imam ja sad i da upišem fakultet, viziju, znaš, volio se ja pare. U mene nema, kaže, volim nešto raditi. Samo ako imam profit i ako nije lopovluk, ja to volim raditi. Odmah ja zavolim posao. Nema. I ja došao u hotel, kaže, meni ovaj jedan Jovanović se prezivao, ne mogu sad sjeti imena, zvao me u Alžir, pogriješio sam što nisam otišao, Miladin. Mi sjedamo za doček, kaže, a gradi se zgrada, znaš, kaže, kadrovski stanovi. Ja mislio, to će dobiti samo doktori nauka, neki magistri, znaš, nisam to ništa. Kada gradi se zgrada, što ti kada bi stan? Kukav stan, znaš, nije to meni na kraj pamet. Nisi razmišljao o tom, ja, može desiti. Pogotovo, znaš, trebaš imati 10 godina, pa trebaš imati dvoje, troje djece, pa ovo, ono. Kao meni viće, pa balan ti skadar, kaže. A stvarno nema poslovođi na istražnom bušinu. Ima jedan, što ima one diplome, ko se bija, one, interne, znaš. I... Kad ovaj... Halali, hajmo radije. Ništa, drago je meni, valjda će biti i publici interesantno. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.